Ulica kod knjaza. Ima li štogod? Dobar dan. Ima li štogod? Čovjek vas. Suvenira. Požarevac pred otvaranje 53. Ljubičevskih konjičkih igara je prosto centar sveta. Verujte mi, sve plavuše su se sjatile na ovo mesto. I to sve plavuše koje vredno rade, imaju dobru karijeru i jedna je upravo i sa moje leve strane, Svetlana Milutinović. Ona je prostorni dizajner i ona će vam sve u stvari objasniti da ja nešto ne bi napravila grešku. U stvari nisi ti plavuša, ti si malo i riđa. Upravo sam htela da vas ispravim. Tvoj posao u Ljubičevu i u Požarevcu je bio šta? Bilo je dosta toga zapravo. Ja sam ovde pre meseci i po dana. Zapravo ta saradnja za Požarevac mi krenula još za novu godinu, kada su me angažovali da ja sam pejzažna arhitekta po struci i urban dizajner, kada su me angažovali da osmislim grad za novu godinu i tada sam za bukvalno dve nedelje uz minimalno sredstava iz budžeta uspela da, eto, tom nekom pričom o reciklaži, sa čime se inače bavim već dugi niz godina u inostranstvu uglavnom, uspela da... Izvini, šta si reciklirala za novu godinu? Za novu godinu je bilo, pošto sam eto imala te dve nedelje da osmislim nešto i prvo kada je krenulo, kada sam krenula da dizajniram te neke elemente koji bi se našli na trgu i ulicama, prvo sam morala da saznam koje su fabrike i firme uopšte u Požarevcu i tada sam našla fabriku koja se bavi proizvodnjom metala i tada su, na primjer, imali pregršt armature koje su bili spremni da bace i onda smo tih armatura napravili irvase i jelene, u stvari irvase i dvodimenzionalne jelke, neke paketiće i sve što se kupilo tada za novu godinu je bilo crevo. I onda smo napravili... Plastično. Da, plastično crevo sa osvetljenjem. I sada sam, eto, angažovana od pre meseci i po dva dana na više, da kažem, na više prostornih celina. To je Ergela, hipodrom kao i centar grada za koji spremam do sada neviđenu instalaciju u gradu gde je baš tema reciklaža. Požarevac je jedan od gradova koji u Srbiji najmanje i vode računa o reciklaži, recikliraju uopšte plastiku. Sad svi žele cveće, svi žele da se grad, trgovi, da to bude cveće puno, ali glavni problem ljudi je zapravo to da oni ne znaju da se plastika baca u plastične kontejnere koji su predviđeni za to, ili uopšte ta svest o tom razdvajanju, o pravljanju komposta, o svemu, nije razvijena. I sad ja ne bih ljudima punila grad cvećem, dogod ne vidim da to počne da se nešto odvaja. Znači, kao što je homeopatija da se organizam sam natera da se bori protiv bolesti, eto ja radim sa tim. Znači, ja im bukvalno dovodim plastiku u centar grada koja je naravno uobličena u nešto lepo. Da se, eto, da se priča o tome, da se to gleda, da se komentariše, sad ne znam, nadam se stvarno vrhunskom vizualnom efektu, ali nije ni to presudno za tako neku privremenu instalaciju. A sad što se tiče samo hipodroma i Ljubičeva, tu izbegla sam, eto, to stavljanje plastike, tu sam više se zadržala na tom nekom tradicionalnom, da to ipak bude onako više tradicionalno, poigrala sam se malo sa tim bojama, eto, cvećem, radili smo neke printove dole po betonu, onda tu policu... Postoje printovi i na hipodromu? Hipodrom je ceo oslikan zapravo sa nekim motivima, to ćete... to ste videli, ali... Jeste, da. Prvo, ta ideja da se sve oboji u to neko golubje plavo-sivo je bilo da se utopi u okolinu i da bi svi ovi motivi koje slikavamo došli do punog izražaja. I sama ta ideja je bila zapravo da se onako utka neki život u taj veliki objekat kao što je hipodrom i da se zapravo da neka dinamika i to je upravo u tim motivima koje smo oslikavali, koji imaju taj tradicionalni šmek i kao i tu neku otmenu
otmenost. Inače, otmenost se zvezuje za te konjičke sportove. I ceo taj hipodrom ima tog, taj neki, ne znam, šmek. Pa i sam konj je plemenita i otmena životinja. A ova kopita koja prate staze? To su kopita koje prate staze, tek tako su tu eto, stavljena da malo isto daju neku dinamiku i neku igru, jer ovaj, volim tako da unosi gde god može. Ja sam se baš radovala da prođem tom stazom. Da. To je juče za jedno 7 minuta odrađeno, ali pošto pa ne bi ponestalo boje, inače je trebalo da bude mnogo, ovaj, da bude mnogo više toga. Da. Eto, vidite šta žene sve mogu da urade. Žene sve mogu. I sve se može kad se hoće. Sve se može kad se hoće, to je stvarno tako, da. Hvala. A vi reciklirajte. Da. Dođite nam u emisiju da im objasnite šta je u stvari reciklaža. Ovo je Suzanin izbor.